Dragi Dušan, ove nedelje ste dobili svoj prvi nedeljni zadatak. Veliki brat je veoma zadovoljan koliko ste se svi svojski trudili da ispunite zadatak i osvojite luksuzni budžet. Ali, pravila zadatka su bila jasna. Gosti hotela jesu uživali, ali nisu bili dovoljno zahtevni što se od njih očekivalo. Već prve večeri je jedan gost, na očigled svih, sam sebi spremao hranu i time napravio grešku. Zaposleni su pri kraju svog rada, u VB hotelu, previše vremena provodili u društvu gostiju i nisu održali poslovnu distancu, kao i to da su gosti uvek u pravu. I pored truda svih, koje veliki brat ceni, vi niste prošli prvi nedeljni zadatak. Osvojili ste osnovni budžet. Veliki brat se nada da ćete u buduće vaš trud dići na viši nivo. A i pravila zadatka su pravila. Prvo večer, nismo bili tu. Ja nisam bila tu. Ko je spremao? Prvo večer, ko je spremao? Od gosti u hotela. Od gosti u hotela, ko je bil gost, ko je spremao? Nismo gašli drugo večer, što razmišljaš to? Pa ne razmišljaš to. Ne mogu da se... Prvo večer... Ko je bio gost? Ko je od gosti u prvo večer spremao? Sam sebi. Erwin nije sigurno, Stefan. Erwin nije, Stefan. Nije spremao, Boga nije. Ne moraš ti... Ko je spremao hranu sam sebi? Ne, ali ovo samo su oni bili gosti, nema ko. Mi smo došli u subotu, kako to su. Kaj sad, sad je propast, je tako nismo prošli. Pa nije, pa znali smo da... Imamo 20 eura, nismo znali da nećemo... Gospodje Gospodjice, niko to nije niti jedan put izgovorio, a Bog te. Na dva metra kad se primiš, što sam gora cijelo vrijeme? Kaj nisi govorio? Pa govorila sam, gora sam tebe zabolio kalabasteri, čao. Pa nisam ja bilo. Sam te zavoli i malo sad. Ja sam bio gost, pa sam prešao u radnik. Gde se pivi na dušu i čao. U kojoj grupi sad ja spadam kao... Radnik sigurno. Pa u prva grupa gostiju. Prva grupa gostiju, ali ja sam poslije završio kao radnik. Da, ali... Kao uposlenik, tako nema veze. A kako nema veze, zato što sam ja napravio moj udio kao uposlenik. Ali slušaj, ali si bil prije gost. Pa bio sam gost, ali poslije sam postao uposlenik. Dobro, da. I donio moj doprinos hotelu sa 5 zvijezdica. Donio i? I šta sada? I sad izgleda. Sad se to ne pika, nego se pika ono prvo, jel? A je, izgleda. Zato što je ovaj drugi neko otišao, pa napravio se... A izgleda! Če neko na... Pa ne jebe mi se! A ne pričaj šta je bilo na kraju. A kaj će? Nije to presudilo. To je bilo dosta stvari koji smo poštivali, zato ne moram ući raspravljati o tome koje napravlja, ko nije. Ali ko je završio? Čekaj, ja sam završio kao poslenik. Ja sam poslenik. Čekaj, o čemu mi sada pričamo? Nismo ispunili zadatak i čao, ragazzi. Sad ćemo... Jel se to odnosi na sve da smo završili zadatak? Pa je na sve! Da, svi smo okej, svi smo uspjeli, smo završimo nedeljni zadatak. Ali nije, nismo... Kako što završi nedeljni zadatak kad imaš ti cvaj? Kaj ima cvaj? Imaš 20. Imaš cvaju si dobio kao... A dobro cvaju. Si dobio. Cvaju, pa ima svi cvaju imaju. Kaj sam? Svi po cvaju. Svi po cvaju. Malo li. Taman tako nedelju dana, 20 ura dosta. Jesmo, nismo... Sad pravimo spisak, sad neki nabavka hrane, šta, kako sad ovo? Ja ću za 20 eura da kupim. Mislim, nemoj se ne redate za pljuge, nego šta ćemo za hranu?
Pa imaš osnovno. Pa možemo ga pitati sad, brate, šta sad činiti? Dobili te stvari, postoji, gdje možemo krenuti po te stvari, nešto da kupimo, brate, ne mogu što će kao pivo. Čekaj, bre, vi ste to malo pogrešno shvatili. Tih 20 eura, nedeljno, osnovni budžet je osnovni budžet. Osnovni budžet su hleb, brašno... To se ne računa. To se ne računa. A ovaj luksuzni budžet ide na... Cigarete. Cigarete, alkohol, pretpostavljam soku. Nije, svakodnevne. Ama jeste? Cigareta i Zorica nije luksus. Ne, ne. Je. Šta? 10% svaki je dobija po 20 eura, razumiješ? Jeste, ali ti 10% od budžeta imaš pravo na cigarete. Ali od svoga budžeta, znači, kužiš, ja od 20 eura imam pravo 10% potrošiti na cigarete. Ja od 20 eura, 15, 10 na cigarete. Čokolade, tako da je eura. Ti možeš potrošiti cijeli svoj budžet ako hoćeš na taj budžet čokolade. Dok je 2 eura imaš pravo. Evo, imaš paklo. Ali imaš paklo za 2 eura. 3 eura mogu da potrošiš na čokoladu, na voće i na cigare ako to želiš. To je začunaj 2 pakle na nedlju dana. Koliko ti to? 40 pljuga podijeljeno. To ti je 5 pljuga dnevno. Jer vjerovatno ti je kušiš, želiš čokoladu. 6 pljuga dnevno. 4 eura. 6 cigara dnevno. Na ovo je sok. Cigare, čokolada. Daj dignime. Ti još hoćeš za te pare? Za 4 eura. Kako 4 eura? Znači da su skupi cigare. 10% je. 10% od 20 eura. 10% ti je 2 eura. Za 2 eura ne treba. Ne, četko daje lakicu cigara. Kako toga za među daje? Ali dam, ali mi imamo 2 eura od ti 20. Dobro, to je na svakog popakla, pa ajde razvučemo. Sada još veći ekran. Samsung Galaxy S6 Edge Plus. Ja sam sebi stvorila ispred sebe što sam htjela. Opušteno živim. Radila u Austriji 46 godine. Zadovoljna sam sa mojim životom. Osjećam se zdravo, zato što već 10 godina imam Dormeo. Unapredili smo Renew Eukaliptus prostirku korišćenjem dva vrhunska elementa, memorijsku penu i Tencel. Memorijska pena pruža potpunu podršku telu i omogućava miran san tokom cijele noći. Volim lepo da spavam, zato što mi je udobno. Jer ovaj krevet što je nov, on je tvrd, a prostirka još ima svoju mekačnost, tako da je udobno za spavanje. Ja volim kad se dignem da sam otmorna, da me ne boli ništa. Baš stari ljudi, ja imam 67 godina, ja se sad baš bolje osjećam nego kad sam imala 40. U tim godinama me ništa nije bolelo, a sad me više boli i sad mi treba udobni krevet. Lepše ono kad ležete na tvrdo, kad se dignete, vas sve boli. A ovo kad se dignete pa vam je mekano, lepo, udobno, namestite se kako se vi namestite, ono po vama se namešta. Ja uvek nosim sa mnom tu prostirku koju imam za jedan krevet gde ja spavam i jastuk. Kad mi dođu gosti, isto. Svaki krevet ima za sebe. Svuda imam. Preporučujem svim prijateljima, svim mojim rođacima, poznatim i nepoznatim, u Austriji, u Srbiji i u celom svetu, da kupe Dormeo i da imaju dobar san i da se dobro osjećaju kad ustanu da budu aktivni kao ja. Ja imam 67 godina, a kao da imam 50 godina, tako se osjećam. Poručite Renew Eukaliptus prostirku i na poklon ćete dobiti Renew anatomski jastuk od memorijske pene. Vrednosti 3580 dinara, potpuno besplatno. Prostirka je debljine 6 cm i dostupna je u svim standardnim dimenzijama. Zato pozovite odmah 021 489 2972. Da li sam ti ikad ispričao čarobnu priču o ovoj kravici? Jednom je tako nekim čudom rasterala sve oblake. Hajde, probaj i ti. Osjeti čarobnju. Milka biskviti. Za trenutak nežnosti. Da li ste znali da žene vole Old Spice na svom muškarcu? Zilion puta više od mirišljavih kupki. Da li ste znali da jašem ovog konja unazad? Jiha! Zodex čaj svojim snažnim efektom efikasno ublažava probleme nastale kao posljedica infekcije urinarnog trakta i prostate, kamena i peska u bubrezima, mokrećnoj bešici ili žuči. Zbog svoje anatomije, žene su podložnije oboljenjima urinarnog sistema, ali i muškarcima su vrlo dobro poznati bol u bubrezima i često oboljenja prostate. Zodex čaj ima blagotvoran efekat na upalne procese mokrećnih kanala,
povoljno utiče na smanjenje nivoa uree i kreatinina u krvi, kao i kod pojedinačnih cisti bubrega. Ublažava grčeve i bolove, utiče na smanjenje telesne temperature, tako da ceo proces prolazi prilično bezbolno. Efekti Zodex čaja primetni su već pola sata nakon upotrebe. Zodex čaj je potpuno prirodan preparat, te ga mogu piti i deca. A zbog svog blagotvornog dejstva na kompletan rad urinarnog trakta, mogu ga preventivno koristiti i potpuno zdrave osobe. Zodex čaj, alternativa Medika, 15 godina sa vama. Sada još veći ekran. Samsung Galaxy S6 Edge Plus. Subota. On odelo menja. Da. Ajmo mi ono naš. Au. Ko šta, gde, kad, kako. Budale. Patka desno, sandviči levo. Pa da, mortadela. Yes. Ali čud nikada. A sada nešto. Ne, ništa politički. Ipak ovo i deca gledaju. Čekajte, nemojte psujete, gospodine. Jel vam to stvarno rekao? Samo da ponavljate ono vaše, budale. Da ne čute. Gospode Bože. I kralju i otačbenju. A naravno. Ne mislim da će sad birači da popušaju. Potpuno besplatno. U, šta mu rekao. Gde ćete zabavljati od toga? Hej, kakav smo narod postali. 24 minuta sa Zoranom Kesićem. U novom terminu, subotom u 9. Radni dan. Vas da neko da izvinem te sranje napravim. Zvoti. Zdravo, ti si onda Miron, jel? E, nisam. Kifla našao ko... Kandijaš nešto, a? 22. Znaš ti čije ono će? Nemoj mi, ali školite. Borka. Nije Borka, mala se zove Mimica. O, Borko, gdje je ovdje? Vreme da svira. E, može ljude, ali zapare. Ali ima jedna stvar koju mi tražili od vas, a to je da svirate u kabancama i u čizmama. Kriza! Kriza. Danas, u 10 do 6. Veliki brat. Izbacivanje iz kuće. Večeras, u 21, na prvoj. Na sniženju moramo samo gledati. A to trebamo opet djelovati u sklopu. Za meso treba se organizovati. Za te neke stvari. Ovo što je Antoš pričao najpametnije. Potrebštine, cigaro, meso. Da. Pa za to 26 eura uzmite cigare. Meso, voće, povrće. A to neko ko ima predstavu o tome. I moramo druge cigarete, zet, nećemo pušiti ovaj. Pa zašto jeftinije? Moramo zeti... I sa žutim... Celo. Evo... Pa savijanje, pa savijanje. Savijat ću. To kad budeš ti propuši, onda savijaj. To kad ti propuši, onda savijaj. Onda kako ono veli, kako u Zagrebu vele... Ovo taonicu tu na tečaj, onda ćeš doći kao... Znači ovako, u osnovnim namjernicama imamo... Testenine, margarin, sirće, hleb, brašno, ulje imamo, šećer imamo, soj imamo, pirinač imamo, krompir. Znači, moramo zeti... No? Voće, pa... Aj, majke, ti jesi tikluje, sediš ti na ušima. Voće, sokovi... Sokovi, kafa, voće... Vratit ću ti da uplavim. Meso... Sigurno. Možemo imati 5 minuta koncentracije kada pričaš, da te slušamo i da se dogovorimo o tome, molim. Ma ja sad se u stvari. Sad. Voće. Još nešto od povrća. Jer krompir i pirinač imamo kao povrće, kao osnovnu namirnicu. Znači, recimo, paprike, paradajz. Pasta. Imamo pasta. Ima pasta. Ima pasta. Okay. Znači, neke napolitanke, slatkiše neke. Eventualno. E, šta nam treba od konzervi od povrća? Ja od konzervi od povrća ne bi uzimala ništa, da se ja pitam, nego rađe zamrznuto. Ja bi zato što je možda jeftino, pa zato da možemo... Jeftinije je zamrznuto. Okej, okay, uzmijem da zamrznuto. Zamrznuto ili sveže, u svakom slučaju jeftinije nego konzervirano. Šargarepa, šta ja znam, šargarepa, paprika, sad je jesen, sad bi to trebalo da je normalna, mislim ne trebalo, nego jeste normalna cena, jeftina je sad. Možemo uzeti neke gljive i tako. Nema, tako je. Ono pakovanje gljiva, 79 dinara sam ja kupovala. Ne tražiš se vidjeti. Pošto goje pojedeš, prijatelj. Okej.
Mene živo zanima da vidim cijene, da vidim šta ima i da možemo napraviti otprilike na koristu. Pa, da. Šta je ovo, Branđo? Da se probam organizovati kako treba. Danas, gospođo, dvojca trebaju ti cijene. Da se ja mislim danas kupuju. Jer je, on, kao što vidiš... Zgubili prvi zadatak. On, stavi se ovdje u vuk. Oni znaju gde ulazu, šta ulazi. Tu moraš zadatak da napraviš, da maksimalno se potrudiš, da to bude lepo i interesantno, da dobiš svoj budžet. Da. A ne ti od prvog dana prvi zadatak propao. To je stvarno sramota. Ona je trebala da bude dežurna. Je li tako? A bila je dežurna ona noć? Ne, ona je bila... Ona kako kaže da je bila konobarica tolke godine, pevačica. Znači ona zna kako treba postupati s mušterijama. I ona kao menedžer uopšte nije zadovoljila mušterije. Ne. Ona mogla dok oni jedu, da ona lepo im pesmu otpeva. I ne. Ona kao što? Menadžer je trebala da priđe pored gosta, da pita li je usluga dobra, li je hrana dobra. Kakvi su mi radnici, da pita neko, yes. Ej, izvini da vas pitam, kakvi su mi radnici, jel su dobro ili ne dobro? Poštuju. Ako ima neka greška, kažite meni, ja da ispravim te greške. Da. Ona to nije. A ne, ona gleda, čuti, njoj najbitnije bila dobro, kuhinja. Dobro, sad komentarišete za budžet i ovo što smo sad videli. Kuhinja, iskuvaj mi kafu i ona ide, puši dve cigare i popiješ onu kafu, a ovamo ju uradi. I naravno da mora da propadne. Pa naravno kad propada... Kad gazda nije kao što treba. A spavaće sobe katastrofa, dnevna soba katastrofa. WC nije opisano. Nije meni žal što nisu dobili... Puni se što gudala cigar. Nije mi žal što su nisu uspjeli zadatak, jer nisu se dovoljno ni potrudili. Nisu se potrudili, brate, jako je pao budžet. I treba da padne. Nek padne. Vidi sad kako znaju šta treba da jedu. A kad su imali toliko hranu da jedu, tak ne znaju koliko će dede kuvak najveće šerpe. Što ovako nije ona šparala, smanjila sve manje i manje, da se zna koliko se jede danas, to šta sam skuvala, to ima da pojede. Pa ne, i ne može neko da jede 10 puta dana, ne, neko 2 puta. A i nas interesuje, veliki brate, šta znači taj budžet, čujemo, oni se bune tamo. Šta imamo pravo s to? Pa si ti sa tvoj budžet možeš ograničeno da kupiš. Imaš nekoliko posto za cigare, nešto malo za alkohol, 1 ili 2 doze pivo i to je to. Ono ostalo moraš da kupiš šta ti treba. Hoćeš kafu, hoćeš čokoladu, neku čokoladu ili jabuke. Moraš od tvoj budžet da kupiš sebi voće. Jabuke. Da. Uzmi ti tvoje... Pazi, ja, što se okreću sad kamere, samo kaj njoj, mene voli, kamere. I ovaj voli mnogo pašnje. Ajde žene što voli pašnje. Zorica znala sa ove kamere da radi, zna. A ono koliko obraća sebe pašnje? Mnogo. Mene, gledajte mene. Kaži spod, dajte. Jel imaš devojku, pa šta muvaš drugo ko voliš svoju devojku? Pa to nije iskreni. Pa. A rekao da ima devojku. I nominirao nju zato što da izađe da mu ne pravi probleme. Da ne pravi probleme, a on se prvo u nju gura i da je njene majice da nosi. Druže, kralju repa, ovo... Kralj šlepera. I on se zme... Kralj šleper. Šleper, ma kakav ovo reper, ovo šleper. Nas 13, po 2 jaja, samo po 2. A čekaj, šta je njemu 2 jaja? Mlado, šta je njemu 2 jaja? Na koji zub da stavi? Dosta. Na koji zub? Čekaj, čekaj. 3-4 jaja da biste jeli. Da biste jeli. Nego ajde od tih, znači nas, to je 26 jaja. Pa neka smanje. Čekaj, da čujemo. Napravi se, kajdana, napravi se, isprži se luk. I čekaj, luk nam je u osnovnom. Da, prožu. Nemamo luk. E, to je za kaznu da se drugi put potrude. Racionalisati sa osnovnim stvarima čitavu sedmicu. Kako ne? Riža je fantastična. Kako ne? Riža, i žotove i kao prilog. Ali... Pasta i pasta je možda bude kucao tokom popodne. Znači, za ručak, riža ide za večer. Tako ne. Niko neće mi se gledati od sreće ko vidi nekog. Pa još. Prva se cijela. Slažem se s tomo da kad je u ovom pitanju ovaj okolje budžet, da pićemo po riži, pasti i da podržimo taj nekako. O jaja, ljudi, jaja... Što se mesa tiče,
Najisplativija, najjeftinija nam je piletina. Je, piletina slaže se. Ne znam koliko je zmija ovde, ne znam, ovde je skuplja, ovde je dosta skuplja, ovde je skuplja, ću reći, ovde je skuplja. Junetina. O, junetina isto je skupa, nego piletina nam je najjeftinija. Pa jest. Treba imati obzira da dečko ne jede svinjsko. Pa ne mojim to li uzimati. Pa je. Pa možete da pošte. Ja sam da razmišljao, piletina, čuretina, piletina. Čuretina nam je dosta skupa. Ne znam, vidjet ćemo kako se pa piletina. Vidjet ćemo kako se uzimati. Pile nisu koliko kaj kokitao. I s tim ne mora da bude sve pileći file. Ja nisam odrasla na pilećem fileu. Pa je, znači mogu da budu i krince, mogu da budu i leđa, da su bože, ono i za fila, i za... Pa jesi. Ja, to jeste. Neca, ti kažem nešto, ni tvoje usta nisu rupeva kao nikog od nas. Znači, kako ćemo da jedemo mi, tako ćeš i ti. Da, naravno. Nisi ti kurino kopile... Ne. Ili ćemo svi, neće ni jedan. Da, ali ne može onda jede tri puta, četiri, ovi dva puta. Pa on naučio 17 puta, jedan dan je... Neka, ostavi to kod kuće. Vidi ovde koliko usta mora da jede. Neko možda došao da se najede. Saša mi se sviđa ta naša razmišlja, idemo da razdajemo stvari. Riža, pasta, pite. A normalno? Znači imamo već tri neka... Osnovna prijatelja stvari. Krompir. Krompir, ljudi. Krompir na 1001 način. I to da bude prste da pojemeš. 55 vrsta krompira imamo naša. Da, sa krompir možeš dosta da napraviš. I pire. Sok ukol krompira i sve. Sok čurama krompira, naravno. Luka, moramo se puno. Samo luka. Idemo u dobrom pravcu. Imamo već da se organizujemo, znači imamo koliko dana imamo, koje panije možemo da računamo. Biće sve knap. Pite, riža, testenine, paste, na 1001 način mogu da napraviti. Na 1001 način. Nemoj sada se... Pa kako možeš na 1001 način da radi? Pa ajde, kako možeš? Ne može. E, ovo narod gleda ako ja nešto kažem krivo. Na 1001 način može da napravi se. Ajde na 10. I to je mnogo. Ja bih sa sve to postavila šta znaš. I ona da kaže, ja da pišem i da vidim dok. A zna tri recepta, četiri. Ja bi išao na bure, gledi da imam 230. Biće sve knap. Ali s tim što ne treba da nam... Ali prekinite me, molim vas, ako... Znači, dovoljno nam je, pošto je osnovni budžet, ne treba nam feta, ne treba nam ni kozi, ni pičkeva, najobičniji sitni sir, što se kod nas zove švapski sir. Je se slažete? On je najjeftiniji po džepu, zbog toga po budžeta koliko imamo, a ukusan je i za rezanca, da se naprave s rezanci sa sirom, i za pite. Znači, ljudi nećemo biti gladni, sad samo je pitanje koliko ko će da se... To je 300.000 srpskih dinara, tako mi veli Brane, pa to je doslovno. A znaš ti koliko je to para? A ja kažem nije malo. Daj mi 30.000, ja ću da vas ishranim, da odem u prodavnicu sad da kupim, ishranit ću vas 10 dana s 30.000, imat ću ti doručak i ručak i večeru. Pa znam to. I znaš kaj je bolje kupovat? Ako kupujemo piletinu, kupuj kokoše. Jest, i sve si... U kokoše su u Zagrebu 19... I onda mi moramo sami rezat batake, krijut... Moriš hrabit kaj ćeš. Da se otkošta meso od leđa, s tim se napravi pasta neka ili nešto. Ma i u juhu malo metneš piletine. Pa od leđa napraviš čorbu, napraviš... Napraviš kaj ćeš, moraš se pohat, moraš se delat kaj ćeš. Ma ne, to je... Sad čekamo samo cijel. Kad nemamo cijene. A brate, jer moraš na te cijene da šta prije odi je došao? Ne, nije bitno sad da li će cijene. Mi znamo šta imamo od osnovnog budžeta, ajde da osnovne one stvari možemo da razgradimo. Pa to smo sad rekli. Imaš još, ima li još šta? Pa sjetit će. Iz one listi šta je prikladno, šta nude. Čam uprazno. Pa šta je te možda se uzmano? Jufka, šta da? To nije skupo. Testo. 30-40 dinara. Jufka. Znači, to moramo, to je opšteno, to moramo da ne dobijamo kao osnovne stvari.
A zašto misliš? A zašto bi... Tijesto uopšte, da ga ne razvlačimo, tijesto, da imamo tijesto za pite, da imamo pizde za... za... Pa tijesto... Tijesto ću ti uvijek... Pa ne znam da li pada po testenine. Tijesto je džapa, je. Nije, testenina je testenina, a kore za pitu, kore za gibe. Nije problem, razvlači ću ja. Uopšte nije problem. I još da za pite. Veliki sto, tamo nije problem. Brašna ima, ja ću da razvučem, nije problem nikak. Pod uslovom da ostanem, da ne ispadne večeras. Ja ću da ga dobro, to je sad te kore će se razvući. Kore, nikakvi problem, kore ću da... Biće muško, Ilija! Ilija! Evo kinezi na Ilija, znači na Ilija. A pušim cigare, ja iz svog budžeta... Neću, ja ću pušiti... Dvaj šest eura, oduzmi dva eura moja, ja ću kupit kutiju Malbora i boli me kurac. Sedam, nikom nije prezi, ja neću sve. Ja ne pijem nekvalitetno. Ti pušiš cigarete, Stila? Ja pušim cigarete. Ja mislim da svaki ima pravo, znači ako imamo dva eura, možemo kupit po kutiju. Znači koliko mi imamo i svak? Ovdje možda imaš troje, četvro ljudi koji je bio napolju, komunicira. Ti sestra ti, Ivona i ova kako se zove Stefani i ovaj kako se zove Crnogorac. Pa ne znam, ne bi mogao da komuniciram sa Antonom, Zoricom i tim ljudima jer oni nisu iz moje sfere, ono, kapiraš ono. A stariji su? Pa da, ima ono naš. Da. Šta ti to? Laser. Laser, da. Lici. Sečeš, nemoj samo nož da uzimaš. Ne, molim te. Ne dam plugu nikom ja da se zaro... Kako ne? Kako ne? Može i samo on, ne mora da, ni da bude... Evo ti bom materi cigarete. Malo ja. Od moje ja sam jabuke tu da učinu plada na bitu. Pa kažete ili nešto? A to možemo pitati. Pa i rakija se radi okovana. Ako je dobro, da, ali kad znaš, ovaj treba da bude i ukusno i da bude stomak siti i da bude ukusno. I pola od moje što je 60 i 60 uzmiješ treći. Ja neću biti lažno skromna, ja sam moje majke naučila stvari, da, jer, je, jer ja, ja sam radničko dete, nas je troje dece bilo, otac sam radio, ja sam naučila od nje. Od ničega ću da napravim. Pa napravit ću od ničega. Zeću oni krušni mrvica, prepeću na uljem, skuvat ću testeninu, zalit ću jeste, pet, baš šećera, tako. I šećer ili soj, nema stomak, nema, nema prolaz. Znam se i... Voće, da li se odnosi svježe i suvo voće ili samo svježe voće? A i suho. Pa i suho, voće, voće, pa da. Možemo suho uzeti. I suho možemo uzeti. Pa možemo uzeti s tim što je ono dosta... Skupo. Dosta skupo, da. Šljive skupe u Srbiji. Suve šljive su katastrofa skupe. Ne samo suve šljive, nego smokve šljive. To je luk, to je postao luksuz. Smokve glavu uvoći. Suva šljiva je nenormalno skupa. Suva, suva šljiva. Katastrofa kako je skupa. Katastrofa. Znaš kad je malo padne cena? Padne je malo cena pred... Suvo je sve luksuz. Da, da. Suvo je sve luksus po meni. Ja mislim da su kajsije negde oko 6 eura. Pa isto su. Hidriram, ja da... Ti mi šit za 6 dana imamo. A sad da ih... Samo... Kaj to je, oj. Sad mi oko budžeta. Samo trebamo izbalansirati kaj mislim, nam treba. Mislim da koliko toliko smo uspjeli da se... Da, ali ja samo ne bi da bude jasno da sam... Samo čekamo cene da vidimo i to je to. Cene i to je to, i kaj nudi? Gotove, za te pare sve što ima. Šta neko i dinar kad odemo na kafu, neću u grada popiju. Vodi, on je tu i blizu negde. Cene, cene,